Дай колой. Драги народи, овде кошутяк. Ma ništa se ne vidi, bre. Pa svi ste crni garavi, bre. A nemaš blic? Fali blic. Nema blic. Čekaj ovako. A ovde, dođete ovde kod svetla, ovde. A ovde, vidi, gledaj. A ovde, ovde. Se vidi to? A? Vidi se, bolje. Njemu su klupnije i laktori i kolena. Jo, ti si konzativa za mene, skoro. To su čergari.